Gospodin Živković, u sportu je tako, uvek je svaki sledeći meč najvažniji, međutim, iskustva i sve ono što se desilo u ranije meču, neophodno je da se izanalizira i izvuku pouke. U svetlu svega što se desilo prošle nedelje, a što možda nismo očekivali, dolazi utakmica protiv ekipe koja je pak na strani dobila. Radi se o derbiju Južne pruge, kako sam ja napisao, u utakmici u kojoj je Dinamo eto poleteo, a mi iznenadili, da tako kažem, mada Jagodina pokazala da je odličan tim. Dakle, sve ovo što sam rekao, da sažmemo u vaš utisak. Pa ne bi tu ja ništa posebno dodavao, s tim da utakmica je prošla, završena, okrećemo se novoj utakmici, najnormalnije, to su ona fraze, ali se stvarno na to i svodi. Prosto je sport takav da svakih 5-6 dana imate novu utakmicu, novo dokazivanje, niti se živi u prošlosti, niti se previše tuguje za nekim izgubljenim bodovima u minulom meču, okrećemo se na najnormalnije novom meču i odlazimo Vranjancima koji su verovatno silno motivisani, pre svega da nam vrate za 5-1 ovde u jesenjem delu prvenstva, a i s druge strane oni su i dalje u grčevitoj borbi za opstanak i ti bodovi će im značiti puno. To je razlog više da oni onako dosta napaljeno, žargonski rečeno, uđu u meč, a dočekuju nas koji izlazimo iz jednog poraza, vrlo neugodnog poraza u zadnjoj sekundi. Svaki je neugodan, ali kad se izgubi meč u zadnjoj sekundi, zna onako dobro da zaboli i da ostaje psihičke posljedice na igrače, po znacima navoda, normalno. Naš zadatak ove nedelje je bio da pre svega psihološki vratimo ekipu, jer evidentno da nismo bili spremni za meč psihološki i to nam se na kraju osvetilo, nisu bili koncentrisani igrači do samog kraja meča i surovo smo kažnjeni, jer sport i fudbal obično tako te i kazni. Normalno da idemo dole, onako dosta kadrovski oslabljeni, ali ja mislim stabilni da se vratimo na neki pobednički kolosek. Vi to nećete komentarisati, ali ja hoću reći ono što sam čuo, da su ljudi u Proleteru i fudbaleri bili nezadovoljni načinom na koji je Dinamo pobedio, pominjali sudije i tako dalje, pa da li treba strepeti da se to sve ponovi ili ne, ne znam, ali ja se nadam da ćete ono što ste pregovorili vašim igračima, da gledaju sebe i svoju igru. Jedini, ne mogu ništa da sa sigurnošću da tvrdim u zemlji Srbiji, u njoj živimo, i ništa sa sigurnošću ne može da kaže da bit će to tako ili ovako. Ja se iskreno nadam da će to biti suđenje bar na nivou koje su Jagodinci imali u Pirotu u prošlom meču, a suđenje je bilo u svakom aspektu na vrhunskom nivou. Za svaku pohvalu. Za svaku pohvalu, tako da i pored našeg poraza, ja ističem da su sudije bile stvarno za svaku pohvalu. Očekujem isto tako u Vranju da imamo najnormalnije uslove za igru, pa ako bude bolje neka pobedi. Ne bi da prejudiciram sad šta će biti. I opet se vraćam na to da šta god da se sudi, to uvek opominjem igrače i uvek radimo na toj vrsti psihološke pripreme pre utakmice, da šta god da se dešava na utakmici, jedino igrači sami mogu da izađu iz toga, a to je samo jedan jedini način da ćute i da se koncentrišu na svoju sopstvenu igru. Kako se obično kaže, nevolja da ne ide sama posle ovog poraza. Vi u Vranju nećete moći da računate na dvojicu fudbalera koji kreiraju igru. To Stolić i Čordaši zbog žutih kartona. Nemanja Petrov vuče tu povredu i povređena igra i izgleda da je ipak trenutak da odmori. Eto sad, da li je za javnost ili nije za javnost, ajde ja bih da prokomentarišem, to je opet jedna neobučenost mladih igrača koje dolaze iz naše škole, ali nije to samo slučaj sa našom školom, da i pored insistiranja trenera u dužem periodu, da se apsolutno svaki problem mora da se prijavi od strane igrača. Mislim da je mladi Nemanja Petrov prećutao da vuče već duže vremena neku povredu i to sad izlazi na... Sam je sebi naudio. Tako, sam je sebi naudio i to sad umjesto se puzira 7 dana ili 5 dana, sad može da se desi da se puzira i po mjesec dana i onda dovedete jednu polusezonu u pitanje vrlo iz najbolje namene, svakako sa njegove strane, ali vrlo neprofesionalno i pogrešno. Ja želim vama u Vranju da bude onako kako vi očekujete, a da ne bude onako kako sam vas ja pitao. Dakle, želim vam
futbalske uslove, pošteno suđenje, pa neka naravno bodovi osvoji bolji tim. Pa mi, od kako sam ja ovde, mi isključivo to i radimo, gledamo svoja posla i trudimo se da u svakoj utakmici pre svega damo sve od sebe, a dešava se da nekad to zalaganje vas nagradi fudbal, nekad se desi da vas ne nagradi kao što je bilo sad u nedelju, ali opet kad se osvrnemo i sve rezimiramo, polusezona i trenutna pozicija treće mesto, mislim da ipak nam fudbal vraća na korektan način.